Drugari, veliki pozdrav. Upravo sam dobio poziv od naše drage Ameli iz udruženja Avo Mau da su na Bistriku našli kunića kojeg su očito napale cuke. Odmah sam kontaktirao gospodina koji je primijetio i evo ja idem gore prema Bistriku da vidim u kakvom je stanju taj kunić, a onda ćemo ga voditi veterinaru. U principu sve što budem vidio i znao ja ću vam se javiti. 70, 330 čini mi se. Jel' vi Samir? Semir. Semir? Nije će beba, hajde. Te odmah upakujem pa hajmo hitno dole. Draga, Ma još to, ovo je pravi zec. Ja sam bio izgubio više svaku nadu, pa mi to... Ovako ljudi, upravo sam pokupio ovog zeca, ovo je divlji zec. U stvari ovo je baš zec, ovo nije kunić, ovo je zec jer ima duge uši, duge zadnje noge. Tako da sad hitimo prema veterinarskom fakultetu da vidimo šta mu mogu uraditi, kako mu mogu pomoći. Ovako ljudi, ukratko, znači nije bio kunić, radilo se o šumskom divljem zecu. Kako je završio na Bistriku, to niko još ne zna. Veterinari su ga pregledali, prednje šape su obje slomljene na 2 dijela, plus kičma mu nije u redu, tako da, kao što i sami znate, divlji kunići ne mogu biti u zatvorenom prostoru. Šanse da preživi ako bi mu se šta i radilo su bile minimalne, tako da sam ja u dogovoru sa veterinarima odlučio da ga eutaniziramo. Žao mi je, iskreno mi je žao, teška odluka, ali vjerujte, patio se užasno i pomoć mu nije bila. I dalje ostaje misterija kako je mogao tu da završi. Ono što za kraj jeste da se zahvalim gospodinu Izetu koji je javio Amela je odmah javila meni. Tako da sam ja mogao otići da pokušam barem nešto uraditi. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da neće biti više ovakvih videa i da ćemo raditi pozitivne klipove. Klipove gdje ćemo nešto naučiti smijati se, ne raditi ovako tužne klipove. To je bilo to. Do sljedećeg gledanja. Veliki pozdrav.